idem, a dušo, dođi gore. Ema, idem. Šta si to čuo? Ne znam. Wow, ovo je moja soba. Da, dušo, ovo je tvoja soba. Nadam se da ti se sviđa. Wow. Wow, mama, sviđa, prelepo je, ali kad ste vi ovo sve uredili? Iznenađenje. Dobro, sve, znači, kao što vidiš, sve ti je raspakovano, sve ti je spremno, raskomoti se slobodno. I mi smo dola ako ti nešto treba. Okej. Ajde, dragi, šta čekaš? Ništa. Inače... Mama! Da, dušo? Gde su mi sve stvari koje treba se presvučem? Gore. Gore? Šta pričaš? Dušo, znaš. Ne znam. Gore. Na zidu. Hej, šta je ovo? Ovo je vaga. Koliko sam teška? 42 kila! Ne, čekaj. Ova vaga treba da se zameni, ova nije tačna. Mama! Kaže dušo, zašto ova vaga pokazuje da sam 500 kila? Molim, zar si toliko teška? Ne, ne znam. Vaga je nešto, nije, sa vagom nešto nije u redu. Dobro, presvuci se, ne smaraj. Dobro. Kako sam? Lepa sam. Zdravo ja. Baš ću pitam moje stare prijatelje iz škole šta rade. Prokleto, šta god bila. Dušo! Ko sad smara? Šta je? Dođi da jedeš. Idem. Samo da napišem jednu poruku. Dušo, samo da pišem jednu poruku, evo dolazim za minut. Jedno sat kasnije. Dušo, mi bismo već pojeli. Okej. Okay. A da li ste jeli? Ne, čekam od tebe. Jedan sat me čekate? Da. Dolazi dole, idem. Šta je ovaj kabel, mama? A, možda ćemo kupovati TV, pa zbog toga. A gdje ti gledaš, dragi? A, ništa, ništa. Zašto je jedan počelo ovako da bude mračno? Zato što pada noć, dušo. A, da. Zaista? Ponovo? Da. Imaš neki problem? Ne uopšte. I zašto je ovo providno? Zar nam u ovome stoji hrana? Samo ovo? Da. Nema veze, gotova sam. Ajde, ćao. Lezi uskoro. Dobro.
kod mene malo svetlije nego dole kod njih. Čekaj, jer imam poruku. Nema ništa. Ne, čekaj, nema. Lako noć, mama, tata. Lako noć, dušo. Dušo. Kaži, sutra ideš u školu, nemoj da zaboraviš. Što? Kako? Pa, lepo. Zar ne idem prek sutra? Ne, sutra ideš. Jej. Jao, pa divno. Još mi je sutra... Niko mi nije rekao. Ovo ću ovdje dostim, pa ujutro kad ustanem, vratit ću ga kao što je bilo.